Albanci su, niko ne razume zašto, nikome nije jasno zašto. U trenutku kada nije bilo mnogo teških i mnogo loših događaja, sami rešili da sprovode jednostrane akcije. I uvek su za to manje ili više dobijali podršku Kvinte. Nekada čak i pogrešno tumačeći njihovo sleganje ramenima. Ali na kraju bi oni uvek stali u svoje albansko čedo. Onda su rekli, mi hoćemo tablice da promenimo. U skladu sa sporazumom i slobode kretanja 2. jula 2011. godine, ja vam neću govoriti danas ovo kritikujući neku prethodnu vlast u Srbiji i ko je kako pregovarao, zato što oni koji se nalaze u državi, njihova je obaveza da poštuju sporazume koji su neki pre njih potpisali, tako se ponaša ozbiljna država. A sami ljudi neka vide o čemu danas razgovaramo. Pogledajte, ta tačka 7, slobode kretanja, kaže se, svi vlasnici automobila sa prebivalištem na Kosovu koristit će RKS ili KS registarske tablice za vozila. Izdavaće ih nadležni organi na Kosovo, biće distribuirane uz posredovanje Euloksa ukoliko bude potrebno. Svaka strana će uložiti maksimalno napore da obezbedi sprovođenje gore navedenog. Dakle, kao privremena mera vlasti u Beogradu će omogućiti vozilima sa Kosova koji imaju KS registarske tablice da slobodno putuju na ili preko njene teritorije. Mi smo došli u Brisel. Albin Kurti je rekao, svi moraju da imaju RKS table. To su Republika Kosovo, a ne Kosovo tablice. Kosovo tablice su statusno neutralne. To su tablice koje izdaje UNMIK. Ovo su RKS table na kojim oni insistiraju. Šta je smisao svega? Šta god mi prihvatali, ne prihvatali. Mi smo rekli, sve može. Ali oni samo jednu stvar hoće koju mi ne možemo da prihvatimo. Oni hoće da ukinu, mi kažemo, dajte nam KS table. One koje ste ukinuli, ja ću vam sada pokazati tu odluku. To su KS table, da vidite. One su statusno neutralne. Oni su ih ukinuli protivpravno, Agim Vejliju, ministar MUPA, 2000 broj 855 kroz 2020. datum 17.9.2020. godine. Samo da vidite, sve crno na belo da dobijete, da znate koliko smo u pravu. Mi smo rekli, nema problema, ne moraju da budu čak ni KM table. Dajte im KS table, statusno neutralne. Kao opareni su skočili. Sve su odbili. Nećemo statusno neutralne table.